Nisu mene učili da znam kako treba, nego kako ne treba. Nisu mi pokazali dokle i šta mogu, naslućivao sam, slutim, ali mogu, rekao bih da mogu. Nisu mene učili da znam da volim, nego su me voleli. Nisu mi pokazali kako se zaljubio, ja sam ljubio, ljubio, nekako si zaljubio. Nisu mene učili da znam da patim, nego sam se napatio. Nisu mi pokazali gde tuga stanuje, nego mi se u dušu uselila. A ja se selio, selio, više se ne selim, živim sa tugom u sreći. I učili su me svašta nešto, svega po nešto, ničeg se toga i ne sećam. Jedino pamtim ljubavi, pamtim tuge, pamtim selidbe i samo jedno znam. Srećan sam.